Šta kažete? Ko je po amandmanu? Kako svi, otkud znate? Stanković u diskusiji. Marija Janjušević po amandmanu, ali ne vidim vas, da. Amandmanu, pošto bih se i ja pridružila čestitkama Aleksandru Vučiću, jer je uspeo da ostvari san Bate Santosa i teleprontuje se na 2 kanala uživo istovremeno. Ali bih takođe da obojici, i Aleksandru Vučiću i Bati Gašiću, prenesem poruku žena iz Srbije koju mu je nedavno iz Kruševca prenela i Dragana, odbornik iz Vršca, da žene u Srbiji ne kleče. Što se tiče mržnje koju sve vreme spočitavate i pokušavate da nas, koji nemamo ništa sa Briselskim sporazumom, nazovete izdajnicima, evo ja predlažem da skratimo priču. Hoćete li potpisati pravno obavezujući sporazum sa nepostojećom državom Kosovo ili nećete i da završimo priču i da tačno znamo ko je u Srbiji izdajnik? A mržnja koju nama spočitavate u stvari je vaša. Vi u stvari mrzite sebe. Ja ne znam šta je vama to zajedničko zbog čega vi svi sebe mrzite, a vi razmislite. A mi u opoziciji se borimo za opstanak Srbije, a ne da srušimo Aleksandra Vučića. A sad što je to jedna te ista stvar, nažalost, to je nažalost i opozicije i svih građana Srbije i naša je obaveza da srušimo Aleksandra Vučića i Srbiji damo mogućnost da preživi. Hvala. Jer to? Ste završili? Pa neću da vas prekidam. Neću da vas prekidam iako ovo nema veze sa amandmanom.